Tako da imamo šta je to rekao Vanimi na streamu. Čo da je unuk kojeg je mog sin napravio i onda ide ta mala beba ovako ovdje u čošak, tako da... To priča za mene, Pa i ne znam baš ono, koga jebe isto. Samo da vratim malo nazad. Stavili sve u isto... A Šarke isto, Šarke, u stvari da li vredi njega spominjati uopšte? Pa iskreno i ne vredi, zato što on... Dobro, da, razumijem ga, ja sam manji od njih, manji youtuber, oni su duži na sceni sve, tako da totalno ovo sve razumijem. Kako, ne mali, nego kako da kažem, on je... Lupite like, dobro što si na stream. On je bebica ovako mala. Bebica, znaš, na primjer, baka je sin moj, odrasli, čo da je unuk, kojeg je... Si join live na TikToku, jesam, neću komentarisati, stvarno, ona je, bože me, mislim komentarisat ću sutra, okačit ću ga na story. Mora da se pozivam na stvarno. Mog sin mislim da se malo... napravio. Iskritikuj. I onda ide ta mala beba ovako ovdje u čošak, tako da, pa i ne znam baš ono, koga jebe iskreno. To je onaj što, kako se zove, što, to je taj frajer što proziva tiktokere, pa onda im liže kasnije bulju i dovodi ih na svoje live-ove, jel to taj? Jeste, to ste da kažem. U pravu je, totalno zato što, mislim, da me ne shvati pogrešno, ja se slažem sa ovim što je on rekao, ali on mora da razume da ja njih dovodim tiktokere kao na terapiju, razumeš? Znači ja njih dovodim kao na terapiju i to je to. Naš, dovodim ih na terapiju i onda naš, mi tu prodiskutujemo, kažemo ko ima koje svoje mišljenje, ja isto držim te neke svoje stavove kao i pre u klipovima, kao što je recimo on pljuvo na mrtvo ime Petru i onda je posle se smuvo sa njom, razumete? I on je pokazao tu kakav je, da je veći čovek od nje i dao joj šansu u životu, tako da ga ja skroz ovde razumem. On je totalno ovde u pravu. Mjesecima gazio Marka Filipovića, onda ga gazije ljubi mu Šupak da ga zovne na live. Jel to taj? Pa Mare mene zvao, ali dobro, da, to je to. Čmarke. Da. Čmarke. A zezda se ovo Vanimi, pravi forum. Kako? Nije, postoji to već neko vreme, postoji to neko vreme već. Nekako baš dobro se uči. Ali aj nije sad reč o čmarketu. A šali se ovo Vanimi, razumijete, kao čmarke, fora, čmarke, vagini, kontate kao sprda se, mislim sprda se, šali se, evo kaže Bojan sprda se, da. To je to. To je rekao Šarkitu i Baki, brate, stalno hejtujete ono... Tako da to je to, mislim da je ovde potpuno u pravu. Mislim da je ovde Vanimi potpuno u pravu. Samo mislim da me nije razumio najbolje, ali apsolutno se slažem s ovim što je rekao, tako da eto. Mislim, to je samo su došli na terapiju kod mene kao što je on pljuvo Petru, samo Petru, na mrtvo ime i posle smuvo s njom, tako da to sve skroz okej, tako da eto. Nije me ništa puno spominjati, samo sam ja to teo da prokomentarišem i to je to.